Savet interesantnim preparati i nastavljaju upravo sa takvim pričama, sa istinitim pričama o tome šta se dešava i kako najbolje upotrebiti hemiju, a možda evo u ovom slučaju proći jeftinije. Sa mnom u studiju stručnjaci Hemiksa, gospodin Ljuba Brkić, čovek sa višedecenijskim iskustvom u zaštiti bilja, i gospođa Jelena Zdravković sa iskustvom u prodaji. Znači imamo i struku i pare, a vidjet ćemo da oba mogu da budu čak i veoma prijatna i ovako dobra. I ne pričamo, kao što ste možda očekivali, odma o nekim rešenjima, nego o nekim zabludama. Pitamo gospodina Brkića, šta je to, recimo, zabluda kod naših ratara gde se često greši u zaštiti useva kukuruza od korova? Vi danas imate najveće površine u Srbiji pod kukuruzom. I imate more preparata koji se nude za suzbijanje korova u kukuruzu. I naši proizvođači su vrlo često zbunjeni. Svi mi pričamo neku svoju priču. Ja im predlažem da ne veruju nikome od nas, a priori, pa ni meni ni ovoj priči. A skrenut ću pažnju na dve stvari. Prvo, što se tiče kukuruza i korova, najkritičniji period za kukuruz je prve tri nedelje posle nicanja kukuruza. Mm-hmm. Dakle, tada kukuruz treba osloboditi konkurencije korova. Vi danas imate more preparata koji su izuzetne efikasnosti na određene korove, selektivni su i u 8-10. Listu kukuruza, ali ako to usvojimo kao osnovni koncept, kukuruz je izgubio bitku za to vreme u pogledu prinosa. Dakle, ovaj problem da kukuruz bude oslobođen konkurencije korova u prve tri nedelje se rešava na dva načina. Jedan je način da se posle setva pre nicanja, ova godina ide na ruku tome, dosta je padavina i tako dalje, malo kasnije setva čuli smo od doktora Jockovića, dakle da se primeni neki od acetohlora, ima i 30-ak i kusur, dakle bilo koji od acetohlora, mi ćemo danas pričati o Valsagardu, acetohloru koji ima 900 grama aktivne materije, i o acetohloru plus koji ima i acetohlor. Ali postoji još jedna stvar vezana za acetohlor koju ste vi nama donili, nemamo ga sad ovde. Valsagard, imamo ga, odlično. Šta je veoma važno? Spektar korova. Znači, zašto mislite, recimo, da bi Valsagard bio baš dobro rešenje? Valsagard je dobro rešenje što će sasvim pokupiti travne korove koji niču iz semena. Znači, veliki muhar ili muvar, kako kaže muhare, naš. Dakle. Dakle, muhare, muvarike. Dakle, da. I zeleni i sivi muvar. Pokupit će digitariju, pokupit će semenski sirak. I dobar broj širokolisnih korova. Šta je problem? Ako neko baš ima teške korove tipa gorušice i tako dalje, onda on može da doda neki linuron pre nego terbutilazin. Ali ima mjesta i za terbutilazin. Ko hoće, neka to radi. Jer inače oni korovi koje propuštaju linuron, terbutilazin i tako dalje, moraju da se posle u nekom post-tretmanu rešavaju kao problem na njivi. Aha, dobro. A vi ste nam veoma interesantno pitanje, pogotovo zbog muhara. Gde su oni najveći problem? Najveći problem muharika, da? Dakle, da? I divlje sirka semenskog, pa i rizemskog, jeste južno od Savidu. Znači, južno od Savidu, dakle, postoji u Vojvodini, je li tako? Postoji, sasvim sigurno, ali ja govorim pre svega za ovo područje, njega poznajem i sasvim znam da praktično nema parcele pod kukuruzom na kojoj muvari nisu. Oni niču kad i kukuruz. Gospodine Brkiću, pričat ćemo još o muvarima, ali imamo još neke rešenja ovde veoma zanimljive iz Hemiksa. Travel. Travel je rimsulfuron. Dakle, za muvare u kukuruzu, u odnosu na druge sulfonilure, rimsulfuron ima prednosti. Kao što sam... To je travel. To je travel. To je istovremeno i grid koji u sebi ima duplu dozu u odnosu na tarot. Rimsulfuron ima još jednu sulfonilu veoma zahvali za rani tretman muharika u kukuruzu. Da. Dakle, nikne kukuruz, krenu muharike pre bokorenja, mogu, onaj ko nije uradio acetohlore ili se desilo da omane, da nema padavina, pa pođu neke muharike. I vrlo simboličan preparat ovako, simboličnog imena, eliminator. Eliminator je nikosulfuron, već je treća godina na ovom tržištu. Izuzetno proveren preparat koji u kombinaciji sa rimsulfuronom može da reši problem i divljeg sirka, i muharika. Znači, možemo kažemo ova tri preparata da su jedno rešenje totalno, mislim, odlično rešenje. Jesu rešenje s tim što, recimo, ako radi Valsagard i odradi sav ovaj posao, onda će, da, ako nema divljeg sirka. Aha, dobro, odlično. Ako ima divljeg sirka, onda ćemo... Za kraj samo malo da... I naravno, folirno džubrivo, ne u smislu da toga pravimo fetiš, nego je folirno džubrivo. Tako, nije fetiš, ali original. Original grčki kvalitetan, da, Gabriel.
prvo, dakle, ima dve osnovne namene. Jedno je da pomogne kukuruzu koji je primjenom fodernih herbicida doživio šok, koji treba da razgradite taj herbicid. Drugi je, i korov se polakomi na đubrivo kao hranu. I onda povuče mnogo bolje povuče. Da. Znači, original grčki... Verasol. Verasol, đubrivo, 18-18-18 plus mikroelementi, a sad, dobro, evo, videli smo šta kaže struka, sad da vidimo šta ćemo za pare. Šta ćemo za pare? Gospodin Zdravković. Pa evo, ovo je jedna kesica travela, dakle, njegovo samo ime kaže suzbija travne korove, naročito divlji sirak i muvar. Ova jedna kesica, vodorastvorljiva, dakle, dovoljna je za 20 ari i njena cena je 247 dinara. Mala kesica, niska cena, visoka efikasnost i ima veliku prednost u odnosu na sve druge litarske preparate, da kažem. Da, znači VG formulacija praktično. Jeste, iz grupe rimsulfurona. Dobro. Preparate možete standardno kupiti u, znači, svi možemo odmah da vidimo i broj telefona, kupiti molim vas. U našim poljoprivrednim apotekama, mogu slati poružbenice mailom i faksom, ali i od 15. maja na prodajnom štandu u okviru poljoprivrednog sajma, gde će biti jako niske, dakle, snižene sajamske cene i svakom proizvođaču koji dođe iz bilo kog kraja Srbije, dođe u Novi Sad, bit će i tekako isplativo. Da. Evo vidimo ovaj broj telefona na koji mogu da vas ljudi kontaktiraju, da se ovako raspitaju i kako da dođu sada, ko će da čeka sajam, to je tek tamo u maju, do tada već treba da se... Da, u toku su i akcije u svim našim poljoprivrednim apotekama, a naročito ovih dana bit će akcije u Lozoviku i Osipaonici, dakle bit će jako povoljne, niske, snižene cene. Popusti, odlično. E pa i u vezi popusta, znači, ali i u vezi ovih stručnih stvari, jer videli ste, ne morate čak, jako su jeftini. Jako su jeftini, ne morate da ih koristite uvek, nego trebate da izaberete pravu kombinaciju spram parcele. Zato pozovite gospodina Brkića, a što se tiče toga koliko su jeftini, gospođu Zdravković, tako da ja se zahvaljujem, veoma ovako interesantno, ovo je godina malo za... Još samo da kažem, za sve proizvođače koji budu kupili preparate za preko 10 hektara, mi ćemo robu isporučiti na kućnu adresu. Na kućnu adresu, bilo gde u Srbiji ili... Bilo gde u Srbiji. Bilo gde u Srbiji na kućnu adresu, videli ste broj telefona, zovite Hemix. Sad idemo na druge teme, isto koje se tiču nekih zanimljivih ušteda. Zaharije? Pa da, Srbija, nažalost, više nema gotovo svoju industriju poljoprivrednih mašina.